prošle sezone, kao što je rekao kapiten, igrali smo napadački za gol više, to nam se isplatilo, bili smo prvi na kraju i eto, uspeli da vratimo Radnički tamo gde mu je mesto, gde siguran sam da neće biti lak zalogaj nikom. Ono što je bilo u svemu bitno ili veoma značajno, to je da je Radnički baš u direktnom susretu sa direktnim rivalom, sa ekipom koja je tada imala dva boda više, osvojio to prvenstvo u Jagodini protiv Tabana. Da, upravo tako. Liga je bila dosta izjednačena i namestilo se tako da bukvalno u predzadnjem kolu u stvari odlučujemo tamo u Jagodini protiv direktnog rivala. Uspeli smo da pobedimo, svi su bili na toj utakmici, imali smo veliku podršku Piroćanaca. Pobedili smo 2:0 i pokazali još jednom da smo bili u tom trenutku najbolji tim na istoku. Doček u Pirotu, da. Doček u Pirotu je bio fenomenalan. Izvanredan, da. Na poslednjoj utakmici veliki broj ljudi. Da se nadamo da će i u prvoj ligi ovaj stadion, ove tribine biti prepune. Pa to je, videli ste i sami u Srpskoj ligi istok u poslednjem kolu preko 5000 ljudi. U drugoj ligi siguran sam da će biti više, još ako bude dobrih rezultata, bit će ovde zaista spektakularno na stadionu Kamiša, siguran sam u to.